Uživajte. Kako? Puno mu starija. Da, pa izlaziš li sa nekim? Ne, što? Mislim da bi trebao, tako da ti predlažem da izađeš sa nekim. Ali ja nemam uopšte sa nekim da izađem. Ni sa kim. Neću izaći. Pa, pogledaj da li u prodavnici ima neko ko se sviđa. Okej. Okay. Imaju para. Takođe. Takođe. I takođe. Ne, nemam. Pa, onda ako ti neko baš onako lep upadne u prodavnicu, ovo tvoje predivno i prekrasno, dobro, šta sa njom? Pa, normalno, pozovi je da izađete. O moj Bože, kako se ja toga nisam setio. Pa, ne znam. Okej. Okay. Baš mi se sviđa tvoja prodavnica. Mnogo je lepa. Hvala. Staću ovde i čekat ću da neko dođe. Super. Cing dong. E, ovako se čuje kada stigne nova, kada stigne nove stvari. Dobro. Tamo na zone dva. Plava ogrlica i plava mašna. Dobro, super. Kada je donao stvari koje su mu stigle. Eto, stavio sam. Rešim problem. Dobro, super, ja ću ovo da gledam. Okej. Baš me zanima da li će neko poseban doći. Kako divna nova prodavnica. Ući ću. Wow, savršeno je, bar ovako kako izgleda. Pa, zatvorit ću vrata. Mg, vidi je. Dobar dan, izvolite. Ja bih da pogledam ako imate neke mašne ili tako nešto, pošto me to zanima jer... Nebitno. Naravno, evo tu. Hvala. Imam pitanje. Samo da, izvolite. Da li bi želili da izađete sa mnom, pošto je uskoro, izađeš sa mnom, pošto je uskoro, znaš već, dan bala? Naravno. Super! Vidimo se sutra. Dobro. Molim. Pogađi šta? Šta? Nastavit ću.